da je zainteresovanost sugrađana za prolećno uređivanje dvorišta i prostora cvećem veliko, pokazuje i činjenica da je već u prvih par sati od svečanog otvaranja veliki broj njih već pazario i po nekoliko sadnica i cveća šarolikog izbora. Subotičani kažu da su cene nešto više u odnosu na prošlu godinu, ali da je to sasvim korektno s obzirom na okolnosti. Takođe, ističu da je izbor veoma bogat. Sad momentalno muškatle, prije sam još kupila muškatle i još nešto malo skupljeno i ne znam kako se zove, ali sve u svemu dobro je. Kupila sam ove male ruže mini, sad neki dan kad sam bila, kad je bilo ono, znate. I onda tako, eto, uvijek po nešto se nađe. Pa tako, malo je skuplje nego prošle godine, ali sve je skuplje, tako da to je to. Evo dvije ruže sam kupila, posadit ću u baštu, jako sam zadovoljna sa ovim. Super je. Trebalo češće da bude ovako. Ja živim u inostranstvu i neću pazariti sad ništa, ali je baš jako lepo, baš mi se dopada. Odlično je, hvala, odlično je. Šta planirate da kupite, kakve su cene po vašem mišljenju? Pa nisam, tek sam došla, znači nisam nešto upućena, ali polako. Suprug i ja ćemo doći popodne pa ćemo izabrati nešto kupiti. Ja sam sad samo brzinski, tako da eto. Ali jako je, sviđa mi se, baš mi se sviđa. Više od 20 izlagača postavilo je svoje proizvode, a među bogatom ponudom između ostalog nalaze se muškatle, razne vrste kaktusa, sezonskog bilja pa čak i cvet vanile. Svoju ponudu Subotičanima je predstavio i Šandor Berta iz Bačkih vinograda, koji se ovim poslom bavi već 15 godina. Iz iskustva kaže da je sam početak malo slabiji, ali da će se to u narednih par dana drastično promeniti jer ljudi jedva čekaju ovu manifestaciju. Za sad, tek smo danas počeli, za sad je onako malo slabije. Ali uvek znamo da prvi dan uvek je takav. Narod očekuje ovakve stvari i sad već znaju jako puno ljudi da i to očekuju. I nama je dobro ovako. Dođem u grad malo i... Posetioce očekuje bogata ponuda prolećnog cveća, sadnica i rasada porodičnih poljoprivrednih gazdinstava iz Subotice i okoline, kažu iz Udruženja seljaka Subotica. Interesovanje i građana, ali i samih učesnika iz godine u godinu raste, pa je sve teže uklopiti i prostor i brojne štandove, kažu organizatori. Ove godine isto standardno imamo 23 štanda, otprilike što smo predvideli, manje više jer veći je interes nego što ovaj trg može zaprimiti. Izlagači su iz našeg okruženja, znači okruženje Subotice, po evropskim standardima je 40 km lokalni proizvod, pa otprilike ajde manje više tu se držimo tih standarda da bude neki lokalni karakter. Prolećni vašar cveća trajaće do nedelje 23. aprila.